Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo trigonometrijske funkcije, tačnije svođenje trigonometrijskih funkcija na oštar ugao. Sinus na četvrti pi plus alfa, dakle s obzirom da imamo na četvrti, dakle imat ćemo pozitivno, pa ćemo imati tu sinus na četvrti alfa, pa imamo minus. Takođe, pošto imamo na četvrti, dakle minus kosinus na četvrti alfa. Ovdje imamo kosinus na kvadrat pi pola plus alfa. Dakle, imat ćemo, s obzirom da je pi pola, prelazi u sinus na kvadrat alfa, pa imamo minus. Ovdje imamo sinus na kvadrat, dakle ovo će biti minus pa pi pola minus alfa, s obzirom da je na kvadrat, dakle ostaće plus, pa mi zadržavamo ovaj minus ovde. A ovde imamo, dakle, s obzirom da je pi pola, preći će u kosinus na kvadrat alfa. Pa imamo minus. E sad, pošto imamo na treći, moramo da pazimo. Dakle, imamo pi minus alfa kod sinusa. Dakle, u prvom i drugom je pozitivan, u trećem i četvrtom negativan. Dakle, pi se nalazi ovde, pi minus alfa, dakle imamo pozitivan, pa je to sinus na treći alfa. Što se tiče kosinusa, dakle imamo plus, imamo minus. Pošto imamo ovde alfa minus 2pi, to je u stvari minus, pa imamo 2pi minus alfa. Pošto je kosinus uvek pozitivan, dakle gledat ćemo za 2pi minus alfa, ovde je 2pi, dakle on je u prvom i četvrtom pozitivan, ovde je negativan, 2pi minus alfa, dakle to je četvrti kvadrat, odnosno pozitivan, pa ćemo imati plus kosinus na treći alfa. I sad imamo kosinus alfa minus pi pola, dakle to je kao minus pi pola minus alfa, taj minus ispred ne gledamo jer je kosinus uvek paran, a pi pola minus alfa, dakle ovde je pi pola minus alfa, dakle pozitivan. Tako da imamo sinus alfa, vodite računa kad imate pi kroz 2, dakle onda prelazi u sinus. I imamo ovde sinus pi pola plus alfa, dakle kod sinusa pi pola je ovde, plus alfa, to će biti pozitivno, ali pošto je pi pola, sinus prelazi u kosinus alfa. I sad, šta imamo ovde? Mogu NZS za ova dva, ili možda bolje da to još uvek ne radimo, s obzirom da gore imamo sinus na četvrti alfa minus kosinus na četvrti alfa, to je u stvari sinus na kvadrat alfa minus kosinus na kvadrat alfa, pa puta sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa. Dakle, ovdje ćemo skratiti u stvari ovaj razlomak, tako da nećemo uopšte ni imati razlomak. Dakle, ova dva se bukvalno pokrete, a ovo ovde daje 1. A kod ovog drugog imamo zbir kubova, odnosno imat ću minus, pa razlomačka crta. Zbir kubova, dakle sinus alfa plus kosinus alfa puta prvi na kvadrat sinus na kvadrat alfa minus prvi puta drugi sinus alfa kosinus alfa, pa ovdje ide plus drugi na kvadrat, odnosno kosinus na kvadrat alfa kroz sinus alfa plus kosinus alfa, i ovdje će se pokratiti pa ćemo izgubiti skroz razlomak, a sinus alfa plus kosinus alfa je u stvari 1, pa je ono što mi je ostalo jeste 1 minus, pošto se oslobađamo ovdje razlomačke crte, moramo zagradu da stavimo, rekli smo da je sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1, i ostaje mi minus sinus alfa kosinus alfa, pa će ovo biti jednako 1 minus 1 plus sinus alfa kosinus alfa, 1 minus 1 je 0, tako da je naš konačni rezultat sinus alfa kosinus alfa.